Poštovani gledalci, dobrodošli u još jednu epizodu vaše omiljene TV serije Pet Friendly. U današnjoj epizodi razgovarali smo sa prijateljima iz ekipe MN Obuka, koji su nam odgovorili na mnogobrojna pitanja koja sve vas zanimaju, kao što su kako odabrati štenca i kada je pravi trenutak da se krene sa obukom štenaca. Kao i uvek, za moj današnji izgled zaduženi su Modni studio Incognito i Akademija Purity i ja im se ovom prilikom zahvaljujem. A vi uživajte u narednim minutima. Epizoda emisije Pet Friendly. Naši današnji gosti su Marija i Nikola, jedna mala firmica koja se zove MN Obuka Pasa. MN Obuka Pasa i edukacija vlasnika. Dobili smo nekoliko mailova u kome su gledalci nam tražili da im objasnimo šta je najbolje raditi kada im dođe kućni ljubimac. Marija, Nikola, kratko samo, Nikola, čuo sam da, evo mi smo u Zemunu, čuo sam da si dugo godina ovdje. Pa, ja sam praktično ovdje odrastao 28 godina. Po čemu je Zemun drugačiji u odnosu na drugi deo Beograda? Pa, da kažemo, Zemun je, ne mogu kažem malo mesto, ali odvojeno mesto od Beograda, iako je, da kažem, u sastavu Beograda. Drugačiji su ljudi, sve nekako blizu, tu, duše sam u centru i sad sve vam jedno dopad drugi. Osnovna škola bila mi je na 5 minuta, jedini fakultet koji se nalazi je u poljoprivredni do duše. Ja sam na sam novitrini, tako da je bilo malo lopko putovati do njega, ali srednja škola Zemunska gimnazija tu ima prelepke. To izdvaja Zemun bukvalno od stad dela Beograda. Da kažemo, ovo je glavna ulica, je li tako, za one koji ne znaju? Da. Glavna ulica, ovdje sa desne strane je šetalačka zona, kažemo Gospodska ulica. A gore, sad ćemo proći pored Matenijanuma, pozorišta, a pre tamo dole su nekada bili bioskopi, nažalost, sad više nemamo bioskopi. Nažalost, Zemona. Da. Da, bilo jedan pa drugi, pa sad više nema ni jedan, sad mora malo do grada da se prošeta do bioskopa. Ajmo sad, predstavite prvo naše i vaše današnje gošće i goste. Izvolite, ajde Marija, ti izvoli. Evo, sa mnom je danas evo ovde Šljokica, to je udomljen pas. Nikola i ja smo udomili pre 6 godina, kao što vidite ona je rasan pas, međutim, igrom slučaja njeni bivši vlasnici nisu bili u mogućnosti da se brinu o njoj. Također, pored nas je i Brik, on je, da kažemo, ovaj naš senior, on je 12 godina star. On je Nikolin pas, sada je naš, s obzirom da Nikola i ja radimo zajedno i živimo. Tako da, eto, šta bi još mogli da kažemo za Bikicu, jeste da je on neverovatan pas, da njega koristimo čak i u vreme kada radimo socijalizaciju sa štencima. Uh-huh. I da je to zapravo pas koji je sa jedne strane lider, možda je većini vlasnika pasa poznato šta je liderstvo, ali to je pas koji tačno zna kako treba da odreaguje u određenoj situaciji. S obzirom da sa njim dugo radimo, određena ponašanja smo bodrili kod njega i on je sad, bukvalno možemo da ga pogledamo, on tačno zna šta treba da uradi. E, ajmo sad, Marija, hvala na tom uvodu. Ajde sada da odgovorimo gledaocima na ta silna pitanja. Jedno od pitanja je kako odabrati štene. E, to je ono večita polemika u porodici, najčešće s obzirom da dođe do diskusije između članova porodice, neko hoće pomeranca, neko hoće border collie-a, neko hoće labradora i večita dilema. Dosta ima razloga za i protiv. Ono što uvek kažemo vlasnicima jeste sledeće. Da li ste spremni da šetate vašeg psa, znači pas ide napolje. Druga stvar, kada vam štene stigne u dom, ko je spreman da šeta? Imamo, na primjer, problema dosta da vlasnici ne mogu da se dogovore ko će da šeta psa i onda najčešće to spadne na roditelje. Sljedeća varijanta koja treba biti, da kažem, sljedeću opciju koju trebamo uzeti u obzir jeste da vlasnik ljubimca mora biti punoletna osoba. Znači, ako roditelji uzimaju deci psa, moraju imati u obzir da su oni vlasnici tog psa, a ne deca.
Sljedeća, također jedna najbitnija stavka jeste da li se taj pas linja. Znači, da li su spremni da kupe dlake, da četkaju psa, da ga kupaju. I to je isto jako veliki problem. I još jedna najbitnija stvar jeste ko će da brine o tom ljubimcu ceo njegov život. Znači, to je ono što je, opet da kažemo, da li neko ima u planu da se preseli, da ode u inostranstvo, da li deca kreću u školu, da li će roditelji, da kažemo, zauvek raditi neki određeni posao. Zato što kućni ljubimac je odgovornost i to je ono na što treba da obratimo pažnju, da kada kažemo košta, sa jedne strane možemo reći da je luksuz, zapravo to je dodatni trošak, a sa druge strane opet možemo reći da je to jedan najbolji prijatelj i samim tim što dolazi kod nas u porodicu član porodice. E sad, isto jedno od pitanja je bilo kako odabrati rasu psa kuce, to jest koju rasu odabrati? Dobro, koju rasu odabrati zavisi isključivo od vlasnika. Znači, da li biraju psa koji se, da kažemo, više ili manje linja, da li biraju psa kome je potrebno, na primjer, istrčavanje, da li će izabrati Jack Russell terijera ili ćete izabrati, na primjer, neku ovakvu kavalijerku, to je sad sve stvar izbora vlasnika. Drugo, morate imati u obzir kakav način života vodite. Znači, obično sportisti se odluče za Jack Russell terijera, mada ima izuzetaka. Da se odluče, da kažemo, ljubitelji, da li su ih videli kod prijatelja ili u izlogu ili u nekom časopisu, pa im na oko deluju lepi. Međutim, pre nabavke samog psa, znači da li ćete uzeti rasnog psa ili mešanca, da li ćete možda udomiti psa, i to je isto jako, mi bodrimo tu varijantu udomljavanja pasa, treba uzeti u obzir, znači kod koga je pas boravio, da li ste uzeli štene ili ste uzeli odraslog psa. Ako ste se odlučili za varijantu da kupite rasnog psa, pročitajte na internetu njegove karakteristike. Druga varijanta da se informišete kod odgajivača o toj rasi. Znači, neko ko se bavi tom rasom, da kažemo, čitav život ili duži vremenski period, da vas posavetuje kakva je ta rasa. Sljedeća stvar jeste da li se ta rasa uklapa sa vašim načinom života. Znači, ako radite ceo dan, sigurno Jack Russell nije dobra opcija ili neki terijer, zato što nećete imati vremena kada da ga izvodite. Druga stvar, ako nemate vremena da ga izvodite, onda tu nastaje već problemi u ponašanju. E sad, na primjer, nabavili smo psa, udomili, kupili. Dobro. I pas se linja. Okay. E sad, da li je uopšte kuca za nas ili mi nismo uopšte za tu kucu? E, ovako. Uvek kažem, niste vi za kucu. To jest, vlasnici nisu za kucu. Zašto? Zato što prosto svaki pas je linja. Znači, ako vam neko kaže da se određeni pas ne linja, to samo zavisi od intenziteta linjanja. Svaki pas je linja, osim da kažem oni koji nemaju dlaku. E, znači, to je obično onaj kineski ćubasti, ali opet da kažemo, i on ume da zna da pusti po koju dlaku, pogotovo kod ljudi koji su jako osjetljivi na dlake. Ja u šali umem da kažem, ja se više linjam od svog psa, pošto je Šljokica jedan od razloga zašto su je napustili, jeste zato što se ona linja. Eto, to je. Tema ove naše emisije u suštini kada početi sa socijalizacijom pasa, u kom vremenu, i evo, ajde, pitanje za tebe, zaista, kada je najbolje ili najoptimalnije krenuti sa socijalizacijom? Odmah, samo u jednoj rečenici, gledaocima objasni, molim te, razliku između dresure i socijalizacije, pošto to nije isto. E, ovako. Prva stvar, dresiraju se divlje životinje, psi se obučavaju. Znači, to je obuka ili trening pasa. Socijalizacija je period, znači sad imamo tu ranu socijalizaciju koju bi štenci trebali da prođu kod odgajivača. Znači, to je period kada se psi navikavaju na žive, to jest i nežive stimuluse. Šta to podrazumeva? Trebali bismo da ih naviknemo na zvukove, znači onaj deo habituacije, u socijalizaciju obavezno dolazi habituacija, navikavanje na zvukove, navikavanje na nežive predmete, navikavanje na bicikle, trotinete, zatim uključujemo ljude, uključujemo, da kažemo, starije ljude, uključujemo decu. Šta je stvar? Od samog starta nam je bitno da se štene lepo slaže sa svima. Znači, ako uzimamo štene da bude porodičan pas, bitno nam je da voli decu. Znači, uvek pitajte odgajivača, ta rana socijalizacija koju treba da prođe štene kod odgajivača podrazumeva to da kažemo, sa kerušom prvo da odrasta štene, drugo da prođe period kada ga deca maze,
kada se igraju, znači treća stvar jeste na zvukove, znači da li se plaši šerpi, da li se plaši zvuka petardi, vatrometa, znači sve to nešto bitno što treba proći. Zašto? Zato što ako su štenci bili izolovani u nekoj prostoriji gde nisu videli svetlost dana, jako je teško takve štence ukopiti, da kažemo, i prilagoditi uslovima stana, što je najčešće u Beogradu, retko ko uzme štene za kuću, znači od nekih vlasnika koji nas kontaktiraju, 30% je otprilike da imaju dvorište. Znači, pretežno ljudi se ovde odlučuju za varijantu da uzmu psa i da živi sa njima u stanu. I socijalizacija, znači kada prođe ta rana socijalizacija kod keruše, krećemo sa socijalizacijom kada štene stigne u dom. Marija, šta bi sad trebalo, ako krenemo uslovno rečeno sa 3-4 meseca sa tom socijalizacijom, šta vi za ta 3 meseca sve možete da uradite tom štencu u pozitivnom smislu? Evo ovako, ono što nam je bitno jeste koliko je štene staro u trenutku kada dođe kod nas. Neko idealno vreme bi bilo 3 meseca, znači kada je stiglo štene u dom kod vlasnika, tada krećemo sa obukom psa. E sad, šta je tu bitno? Bitno nam je kada uradimo procenu ponašanja psa, znači bitno nam je kako pas reaguje na određene stimuluse. E, od njegove reakcije zavisi dalja socijalizacija. Znači, neće biti ista socijalizacija ako imamo plašljivo štene i ako imamo štene koje je zainteresovano, da kažemo, za igru. To je najčešći opis vlasnika. Znači, to je ono štene koje trči za svima i svačim, igra se, prilazi svakom i tako dalje. Ili imamo ono štene koje stoji u nekom ćošku i neće da priđe. S obzirom kako štene imamo, tako krećemo, znači, sa obukom. Svakako da je obuka, da kažemo, tih štenaca drugačija. Znači, ne može biti ista obuka štenaca koji su, da kažemo, zainteresovani za rad i za igru i štenaca koji su plašljivi. Ukratko, to je kao sa decom, jel tako? Upravo to tako. To su različita deca, upravo različiti štenci. Ja ne volim baš da poredim decu i pse. Ali može se reći da, znači, isto kao i kod ljudi, kao što postoje različiti karakteri, tako i kod pasa. Ishodno toj, da kažemo, toj reakciji tog šteneta zavisi koliko će vremena trebati da se socijalizuje. Evo, na primjer, jedan primjer iz prakse jeste da imali smo maltezerku koja je bila plašljivija. Ona je zapravo došla kod nas na socijalizaciju, da kažemo, kao već odrastao pas, znači godinu dana, i uspjeli smo s njom da napravimo pomak. Znači, dosta se vidi i to je ono što nam vlasnici kažu, da je dosta drugačije da sada hoće da se igra, da priđe drugim psima, a ranije nije htjela. E, Marija, jedno pitanje, kratko digresija, koliko vaše kuce mogu da pomognu drugim kucama prilikom tog kursa? Prilikom socijalizacije. Tako je. Da. Veoma mogu da pomognu, znači Brik nam i pomaže baš upravo tome, kao i šljokica. To znači, korekcija, tako je, reći ćemo modifikacije, da kažemo, ponašanja. Dosta nam pomažu Brik i šljoka, znači u tome, zato što oni su već socijalizovani. Sa tim što, da kažemo, Brik je jedna vrsta terapijskog psa, znači tačno zna šta treba da radi kod pasa koji imaju problem u ponašanju. Ali uvek ono što mi apelujemo i to jest molimo vlasnike jeste da nam u samom startu, znači dosta vlasnika zaboravi da kaže da se njihov pas ne slaže sa mužjacima. I uvek kažemo da nam napomenu, ili sa ženkama također, da nam napomenu da li je njihov pas socijalizovan, da znamo da li krećemo od tog, da kažemo, od tog stadijuma, da li krećemo prvo od socijalizacije ili od nekog drugog nivoa u obuci. E, Nikola, ajde sad ti malo. Dosta je Marija pričala. Da, dosta. Dešava se da vlasnici kupe ili udome štene i posle izvjesnog vremena vrate to štene. Yes. Da li je problem u štencima ili vlasnicima, tim nazove vlasnicima? Pa, problem je u pogrešnim očekivanjima. Vlasnici, tačni ljudi koji se odluče da udome štene, posle ga vrate, imaju pogrešno očekivanje. Da oni očekuju da kad štene tu daju pelenicu, da će štene odmah otići na tu pelenicu i piškiti ili kakiti. To se neće desiti ako mu mi ne objasnimo čemu ta pelenica služi, ako ga par puta ne nagradimo i navedemo da on obavi nužno na njoj. Ili štene je normalno da grize, tačnije svaki pas je normalno da grize. Jer to je nešto slično kao i mi kad odemo na trčanje, volimo da se ispraznimo, a psi da bi se da jednostavno, kažemo, ispraznili i relaksirali, njima je bitno da žvaću. I nećemo da ugasimo to žvakanje, nego želimo jednostavno da im pomognemo i damo predmete koje jesu za žvakanje. A vlasnici obično koji se odluče za takve korake, svoje prste koriste kao igračku. Tako. Ne sad, mali oštri zubići kad zagrizu prste, bor. Složit ćete se da mijemo ruke kad uzemo neki predmet, mi ga opipamo i otprilike možemo da vidimo čemu on služi. Jasno. A pas kada uzme neki predmet, on ga uzme ustima. I ajde da proba da vidi da se on jede. Ako mi nismo tu da preveniramo to i da mu damo nešto drugo što jeste, on je sam sebe nagradio.
i sam sebe, onda bukvalno on vas pitava, a ne mi. Ajde pokušajte vas dvoje neku ocenu da date na osnovu vašeg iskustva, koje je predznanje budućeg vlasnika, govorim za prvog psa, vlasnika prvog psa u životu kada su dobili, neku ocenu od 1 do 5, koje je njihovo predznanje o kucama? Pokušajte neku ocenu da date. Ajde kažemo, jako slaba dvojka. I koji su najčešći problemi na koje vi nailazite kada je u pitanju ponašanje kuca? Sad, jedan od najčešćih problema u ponašanju pasa, evo sad u ovih mjesec dana, na primjer, jeste ta takozvana separaciona anksioznost. To je taj bezrazložni strah usled odvajanja od vlasnika. To je bilo nešto najčešće, također i griženje kod štenaca. Znači griženje, pokidane papuče i tako dalje, ali to je već ona stvar, znači što smo se susreli da su vlasnici pročitali na internetu da je okej da njihovom štenetu kupe kanap i da mu daju da se igra sa kanapom dok menja zubiće. I to je ono što je najčešći problem. Znači još jednom, najčešće je u suštini problem taj odvajanje, to je kad vlasnik ide na posao, na primjer, tako? Pretpostavljam da je dobro prilikom svake edukacije kućnih ljubimaca da se radi edukacija vlasnika tih istih kućnih ljubimaca. Yes. Koji su vaše iskustva? Što se tiče edukacije, nama je cilj da u toku naše obuke, kada radimo obuku štenaca i pasa, da uključimo i vlasnika. Zato smo i nazvali MN obuka edukacija vlasnika, upravo zbog toga što nam je bitno, znači kada mi radimo sa psom, nama je bitno da, da taj pas posle posluša i njegovog vlasnika, ne samo nas. Druga stvar jeste da kažemo vlasniku, to jest da ga edukujemo kako treba dalje da se ponaša prema svom psu, šta treba da promeni u svom odnosu i šta treba da kažemo, šta treba dalje da radi kada njegov pas, na primjer, ako smo mi radili sa njegovim psom, pa šta on treba da promeni, ili ako smo mi radili sa njima zajedno, kako on dalje da radi. To je najčešća greška što ljudima niko ne objasni, to jest vlasnicima, kako treba dalje da rade sa svojim psom. I tu nastanu greške. A reći, Marija, na osnovu vašeg iskustva, kakvi sve tipova pod znacima navoda ima vlasnika kućnih ljubimaca? Na kakve, hajde da kažemo, likove? A dobro, uvijek volim da kažem, sto ljudi, sto ćudi, ali opet najgore je raditi sa vlasnicima koji misle da sve znaju. Znate, zato su onda doveli svog ljubimca. Upravo to i vrlo često mi kažemo upravo vlasnicima, ako mislite da znate, možda vam mi nismo potrebni. Tako je. To treba biti iskreni, ja kažem, u svakoj situaciji. Ili ima neka zanimljiva situacija? Neka anegdota ili nešto? Imalo je dosta situacija, baš dosta, imamo jedan mit o dominaciji. Najčešće jeste mit o dominaciji, neko je čuo negde u parku da ako dođe kući i stavi, zavrne uvo psu ili ga okrene na stomak i legne na njega u karate poziciji, da prosto će pas posle toga da ga sluša malo bolje. Znači mora ta pozicija da bude vrstana. Jeste. Urbanini. Sve češće mi srećemo ljude, naročito ovdje u ovim urbanim sredinama, koji imaju većinom male kuce koje avansno laju. Dobro. Dakle, kada se približi neki drugi pas, neka druga kuca, većinom to bude veći pas, ovaj manje zalaje i razgovarajući sa vlasnikom ili vlasnicom, obavezno oni kažu ima traume, napao ga je davno neki veliki pas. Koliko to zaista može da utiče na karakter psa, a i na edukaciju? Svakako veoma može da utiče na karakter psa, kako ste rekli, ali također može da utiče i na vlasnicu. Neverovatno je koliko psi, da kažemo, ako smo mi uplašeni u određenoj situaciji, naš pas to osjeti. Također i naš stav tela, da kažemo, onda zakočen fleksi ili radni povodac ili najobičniji povodac, sad nije bitno koji je u pitanju, tenzija na povodcu, pa shvati da se nešto dešava. Sljedeća varijanta jeste što vlasnice rade, dižu psa gore u naručje. Da li je to dobro ili... U određenoj situaciji jeste, u određenoj nije. Znači, kada je opravdano, opravdano je ukoliko se zaleti na vas pas koji nije socijalizovan, koji hoće da vam napadne psa,
a vi imate, da kažemo, šansu da pobegnete, da upadite vaše psa u naruč i da se sklonite. Ja sam imala takvu situaciju gde je prosto stafor koji nije socijalizovan u parku, čovek ga je pustio i prosto se zaleteo na mene i na šljokicu, ja sam je samo podigla, pas je skočio na mene, ali ja sam znala u toj situaciji kako da se ponašam, da budem smirena. Jasno. Znači ja sam odmah rekla psu da sedne, dobro je što je znao, da kažemo, tu osnovu poslušnosti. Međutim, pas nije bio socijalizovan. Ja sam videla po govoru tela da se pas sprema da napadne nas i on kaže kako si prepoznala, ne slaže se samo sa ženkama. E onda apelujem na vlasnike da budu odgovorni i da upravo pse koji nisu socijalizovani da nose korpu, znači prvo to, drugo da budu na povodcu. Znači, zato što dovode u bezbednost... To je zakonska obaveza, upravo ali tako, preventivno. Upravo tako, upravo tako. Znači, dovode u opasnost, da kažemo, druge učesnike u saobraćaju i druge pse. Znači, bez razloga. Jer mi njih sve volimo, ali to je, nekada moramo da razmislimo prvo o toj odgovornosti. Tako je. Ali samo ukratko, za sve vlasnike kućnih ljubimaca koji bi želeli da socijalizuju kucu, kratko samo, šta je sve potrebno da imaju, dakle ono ogrlica, opet je mit, da li je fleksi, da li... Evo ovako, znači u tom početnom periodu kada kažemo, kada krećemo upravo sa obukom štenaca, Nikola i ja uvek savjetujemo vlasnicima da koristimo u početku povodac. Znači, da li će to biti običan povodac ili radan povodac, zavisi od štenta, zavisi od toga što vlasnik želi. Ne fleksi. Znači, fleksi koristimo pošto pas nauči neko osnovno, da kažemo, lepo ponašanje. Ono što kažemo je vlasnicima da obrate pažnju. Znači, može se, pas, sa psovima obično radimo, znači, vlasnicima tu osnovu poslušnosti i obuku, ali nam je bitno i da pas bude lepo vaspitan. Zašto? Koja je razlika, uvek vlasnici pitaju. Razlika je u tome što pas može znati da sedne, da legne, da čeka, ali će skakati, vući na povodcu, lajati na sve živo. Tako da nam je, znači, jako bitna ta socijalizacija, upravo to da pas ne laje, da se slaže s drugim psima, da se slaže sa ljudima, a opet sa druge strane da zna da sedne, na primjer, i sačeka kad prelazite ulicu. Sve to što si sada rekla ima u jednoj lepoj knjizi koja se zove... Moja prva šapa. I koju ste vas dvoje napisali sa svojih koliko 20 i nekoliko godina. Prošle godine, 27 godina. Sa 27 godina već imate jednu lepu knjigu. Hajde, samo kratko predstavite zašto je ona nastala, kako je nastala. Evo ovako. Izvoli. Knjiga Moja prva šapa je nastala iz ideje, znači nju smo pisali oko dve godine. Nastala je iz ideje to što smo uvideli, Nikola, na individualnim časovima i radionicama upravo i predavanjima koje smo držali, uvideli smo da postoji potreba za time da vlasnik edukujemo šta je ispravno, šta ne u treningu. Kada smo krenuli da se bavimo pozitivnom motivacijom, tada smo, da kažemo, bili jedini u Srbiji koji su radili pozitivnu motivaciju ovako kako danas izgleda. I ono što smo želeli da uradimo jeste da edukujemo vlasnike šta je to zapravo i time smo napisali knjigu Moja prva šapa. E sada, Moja prva šapa je upravo namenjena, znači, sadašnjim vlasnicima, budućim vlasnicima, oni koji to žele da postanu, ljubiteljima, starateljima pasa, znači oni koji se brinu o udomljenim psima. Ona je zapravo jedno od sistemskih rešenja problema napuštenih pasa, znači to uvek apelujemo. Pre nego što se odlučite uopšte da nabavite psa ili da udomite ga, to jest da ga kupite ili da ga udomite, razmislite o tome da li vam je on zaista potreban. I zato smo napisali knjigu da svako ko ne zna da li želi psa u svom životu, pročita šta mu je potrebno da zna u toku odgoja i da li on zapravo na svu tu odgovornost spreman. I poslednje pitanje za danas, kogod hoće može da odgovori od vas dvoje, zašto je dobro imati kućnog ljubimca? Kućnog ljubimca je bitno imati iz više razloga. Prvo, ono što vlasnici uvek kažu, aktivnost. I to što jeste istina, zapravo samim tim što imamo psa više se krećemo, da kažemo, zgodniji su vlasnici, uvek to kažu i šale kada pričamo sa njima, ali je bitan takođe i za porodicu, znači oni koji kupuju psa deci moraju znati da kupuju psa sebi, međutim jako je bitno da dete odrasta uz kućnog ljubimca, da kažemo, uči se odgovornosti, obično su deca koje odrastu sa kućnim ljubimcima komunikativnija, znači bitno nam je da se dete navikne, ali ako imamo problem da je dete alergično na dlaku, onda uvek kažemo posavetujte se sa doktorom i sa veterinarom da vidimo koja je alergija u pitanju, znači imamo i tu varijantu, možda taj kućni ljubimac nije idealan u ovom trenutku za tu porodicu.
Takođe da kažemo, dobijamo jednog najboljeg čovekovog prijatelja, ono što mi kažemo, ono što glasi naš slogan jeste upravo taj. Srećan pas, srećna porodica, znači u treningu sa psom objašnjava vlasniku kako da razume svog psa, samim tim dobijamo srećnog psa, a i u time jednu srećnu porodicu. Divno si sve to objasnila, naravno i Nikola je isto učestvovao u svemu ovome. Eto, dragi gledalci, čuli ste, naša je preporuka da obavezno socijalizujete svoju kucu. Imate nekoliko načina, jedan od načina je da upravo nabavite ovu knjigu Moja prva šapa, a ukoliko vam to nije dovoljno, vi se uvijek možete Mariji i Nikoli javiti, gdje će vam oni pomoći upravo u toj socijalizaciji, ranoj socijalizaciji, već od 3 mjeseca, jel tako? Tako je. Da, upravo. 3 mjeseca. Hvala Mariji, hvala Nikoli, hvala Šljokici i hvala Briksu na današnjem druženju, pa se vidimo nekom drugom prilikom. Hvala vam. Zdravo, pozdrav. Ćao. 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 Dragi naši, nadamo se da ste uživali kao i da ste naučili nešto novo. Još jednom ću se zahvaliti modnom studiju Inkognito koji se pobrinuo za moju haljinu, kao i predivnoj ekipi iz Akademije Purity koji su se pobrinuli za moju šminku i frizuru. Do sljedećeg viđenja, veliki pozdrav!